što je obeležilo ovu godinu, to je svakako preventiva, preventivni pregledi. Ako pogledamo statistiku Svetske zdravstvene organizacije, možemo da uočimo da naša zemlja, kao i sve razvijene zemlje u svetu, ima isti broj, odnosno isti procenat obolelih, kada su u pitanju i karcinomi i hronične bolesti. Ali ono što je dugo zabrinjavalo sve nas ovde, to je što je kod nas bila veća stopa smrtnosti. Zašto? Imamo vrhunske lekare, primenjuju se sve one metode lečenja koje postoje u svetu, koriste se svi lekovi koji se koriste u svetu. Razlog je da kažemo, nažalost, veoma jednostavno, to je da se mi kasno javljamo lekaru. Javljamo se lekaru kada je bolest u već poodmakloj fazi. Niški dom zdravlja se jako angažovao, pogotovo nakon korone. Tokom korone, iako su radili preventivni centri i sve, kod ljudi je postojao strah da se ne razbole. Nakon korone, dom zdravlja je baš krenuo sa jednom izuzetnom kampanjom da se što više ljudi odazove na te preventivne preglede. Meni je izuzetno drago da je naša gošća večeras pomoćnik direktora Niškog doma zdravlja. S nama je večeras gospođa Danijela Nešić, koja je, moram da kažem, veoma, veoma zaslužna za celu ovu kampanju koja je bila tokom cele ove godine. Dobroveče, dobrodošli. Prvo da vam se zahvalim u ime naše televizije na izuzetno lepoj saradnji koju smo imali i ove godine, naravno kao i ranije, ali evo sada se skoncentrišemo na 2023. godinu. Uvek ste bili spremni da se odazovete na naš poziv i vi, ali takođe i da pošaljete adekvatne goste koji bi nam u datom trenutku mogli da pruže pravu informaciju. Hvala još jednom. Hvala i vama što smo me pozvali večeras i meni je uvijek bilo drago kad god ste pozvali nekog od naših lekara ili medicinskih sestara, psihologa, jeste nekad delovalo teško organizovati i posao i gostovanje, ali uvijek pomislimo da je mnogo bitno da baš vi u stvari promovišete te preventivne programe i da ste vi u stvari jedan od naših saradnika na promociji zdravlja. Hvala vam lepim rečima. Evo, kada govorimo o domu zdravlja, možemo kažemo, dom zdravlja, deo doma zdravlja podrazumeva preventivu, te preventivne preglede. Ali bez toga, bez te aktivnosti, vi ste na društvenim mrežama veoma aktivni, a takođe i sajt tu je doma zdravlja na kome možemo da vidimo sve te aktivnosti. Ali ono što hoću da kažem, Ministarstvo zdravlja Republika je prepoznala taj vaš rad i Niški dom zdravlja se nalazi u samom vrhu. Meni je jako drago što to vi kažete i što je to Ministarstvo zdravlja primetilo i prethodni ministar i sadašnja ministarka zaista hvale naš rad. Trudimo se da sve što Ministarstvo zdravlja propiše, svaku promociju koju oni organizuju, takođe i Republički fond za zdravstveno osiguranje, da sve propratimo i da uvijek budemo nekako najbolji i nekako u vrhu, zato što imamo zaista najveći kadar u Republici kada je primarno zdravstvo u pitanju, ne gledajući na, znači u Nišu ne postoji sekundarni nivo, u domu zdravlja ne postoji ni medicina rada i ona je zasebna, tako da smo mi u stvari jedan veliki preventivni centar, znači dom zdravlja se bavi pre svega primarnom prevencijom, mali zadatak imamo na sekundarnoj prevenciji kada su u pitanju specijalističke službe koje postoji u domu zdravlja i koje pružaju i sekundarnu prevenciju kod onih koji su već oboleli. I tercijarnu prevenciju skoro da nemamo, jer to radi klinički centar i to radi rehabilitacija u Niškoj banji i neki drugi rehabilitacijni centri. U okviru te primarne prevencije je svakako jako bitna promocija zdravlja. I mi smo u školi učili da je promocija bitna kako na televiziji, tako i u školi, i osnovnoj, srednji, na fakultetu, uopšte u društvu, na pijaci, u kafiću, svugde. I trudili smo se da naš preventivni centar se zaista nađe svugde. I u fabrikama, sećate se, radili smo vakcinaciju protiv gripa i protiv korone. I našli smo se svugde gdje god je to bilo potrebno i gdje god smo bili pozvani. Uvek ste nam pomagali. Ako radimo prevenciju karcinoma dojke, vi ste nam pomagali tako što ste ne samo vaša televizija, nego mislim na sve medije, kada kažem vi, pomagali u toj promociji, ali naravno društvene mreže. I jako puno mladih ljudi, i sada i starijih, svi su uključili na društvene mreže, svejedno da li je Facebook, Instagram ili TikTok ili ne znam koja već mreža, često se dele naši sadržaji koje objavljujemo. Ja se zato trudim koliko god bio težak jedan
radni dan, da na kraju radnog dana uveče sumiram nekako rezultate i da sve ono što je Dom zdravlja odradio se nađe i na mojim mrežama. Ne objavljam neke privatne stvari, ne interesuje me šta se desilo u mojoj porodici jer mislim da to ne interesuje javnost. Uvek se trudimo i ja i moje kolege iz menadžmenta Doma zdravlja da ono što je bitno i ono čime, ono što su preventivni programi Doma zdravlja se nađe na tom repertoaru i nadam se da to ljudi čitaju i vidim da čitaju, jer kad god smo imali neku promociju, neke akcije, zaista se veliki broj ljudi odazove. I primetila sam da je brojčano to najviše u Srbiji, taj odaziv na sve preventivne akcije koje uopšte nestaju. Znači svake nedelje vi imate otvorena vrata, svake nedelje imate približimo se pacijentima, svake nedelje imamo otvorena vrata laboratorije u seoskim zdravstvenim stanicama. Sve to prate svi mediji, čak i RTS, i Pink, i TV Zona, Belami, sve televizije, ali baš nam pomaže, znači, pored medije pomažu nam i društvene mreže, zaista. Ušli ste u sve domove, što bi se reklo. Jest. E sad, evo, vi ste ispomenuli otvorena vrata. Ono što je karakteristično za otvorena vrata, to je da su pacijenti mogli da dolaze čak i bez uputa, bez zdravstvene knjižice bi se dozvoljavali, samo da bi se što više kontrolisali, proverili svoje zdravlje. Evo, krenut ćemo ovako sa nekim bolestima koje su, da kažemo, najčešće. Dijabetes je u porastu. To je bila tokom cele godine kampanja. Jeste. Mi smo, što tiče dijabetesa i ostalih hroničnih nezaraznih oboljenja, pored toga što smo radili vikendom otvorena vrata, radili i svakim radnim danom, pratili smo kalendar zdravlja i radili smo u holu te akcije gde neku prolazu može. Vrlo često su stari, naši sugrađani stariji, kažem stariji od 65 godina, njima je lakše doći do Doma zdravlja i koristili su usluge tih akcija. Ali je nama bilo potrebno da dođemo do mlađih, do radno aktivnog stanovništva i onda smo se trudili na razne načine. Pozivom preko medija, pozivom preko pošte, pozivom preko akcije koja je tokom godine zaživela da iz službe izabranog lekara pozivaju na pregled sve njihove pacijente koji su u okviru skrininga. Stvarno smo se dovijali. Dešavalo se da se neko oduševi i dođe. Dešavalo se da se neko oduševi pozivom, ali da mu deluje nestvarno. Nekako smo videli da postoji neka u tome, dok su bili oni uputi, dođete do izabranog, pa dobijete uput za ginekologa, pa uput za radiologa. Da su neke stege, da onda ti neki šalteri njih sprečavaju. Ako samo dva čoveka budu ispred vas na šalteru, vi kažete red je. U marketu to ne kažete. Ali kada je u pitanju vaše zdravlje, ukoliko ste zdravi i ne boli vas ništa, sve vam je teško, što biste čekali, što ste došli, ko vas je pozvao, nalazite neke mane, ne vi, govorimo uopšte o građanima, govorimo o sebi, kad bi se našla u nekom takvom redu. I onda smo shvatili da su ova otvorena vrata pravi put. Da kad čovek uđe u Dom zdravlja, svejedno da li on iz Leskovca, Niša, Doljevca, Ražnja, Aleksinca, nema zdravstvenu knjižicu, nema uput, dođe i kaže, dobar dan, došao sam do ginekologa da odradim papa test, izvolite, prvi sprat. On se osjeća slobodno, ti uputi ga nekako sprečavaju da u radni dan to se odradi. Ne znam zbog čega, neka stega postoji, neki pritisak između bilo kakvih propisa i naših građana, jer takvi smo po prirodi. Tako nije u inostranstvu, ja pričam sa svim našim kolegama koji su otišli, postoje zakazivanje, sve je tačno propisano, ne možete da prekršite nijedan termin. Naši ljudi ne vole stege, ne vole pritiske, ne vole tačne termine. I mi smo otvorili vrata od 7 do 14 i to se pokazalo jako dobro. Verujte mi da ni jedne subote nismo bili ispod 30 mamografija, što je odlično, i još jedno 20 zakazanih, preko 30 odrađenih, je svakako u radno vreme od jedne smene, ne možete vi, bar 20 minuta je potrebno za svaku ženu koja se skine, odradi mamografiju i sve to nekako, da kažem, ne može tako brzo se odradi. Tako da sam zadovoljna. Ova godina je ubedljivo najbolja po broju preventivnih pregleda. Prethodnih godina smo dizali nivo za 10-20%, sada smo za 100% digli nivo u odnosu na prethodne godine. I ove godine su maksimum dali lekari u čitanju svih tih nalaza. Znate kako, medicinskih sestara smo, uspeli smo da broj sestara povećamo,
ali ne možete specijaliste u većem broju da zaposlite. Znači, potrebno je i veliki njihov trud. Ja se zahvaljujem svim radnicima Doma zdravlja koji prate ovu kampanju i koji žele dobro građanima Niša, koji žele saradnju sa menadžmentom Doma zdravlja. Drago mi je da smo dali primer, da smo digli sve te ljude, jer nigde ne piše šta vi morate. Postoje određene propisi, određene norme, određeni broj pregleda, ali nigde ne kaže da morate van toga, a svi su radili više od toga. Ja im zahvaljujem na tome. To samo govori koliko su motivisani, koliko vole svoj posao i koliko smo svi jedan tim. I to je posle 12 godina rada ovog tima u kome sam i ja, zadovoljna sam da smo tako veliki uspeh postigli. Da nas svi prepoznaju kao nešto pozitivno. Nemamo svađe, nemamo raspravke u javnosti. Sve što postoji neki nesporazum završava se između nas, ali svi smo ko jedno. I svi lekari rade, i svi specijalisti. I pored toga što neki imaju angažovanja u dopunskom radu privatno, vi to nećete osetiti u njihovom redovnom radu. Znači, daju maksimum. Kažem, zadovoljna sam i hvala vama što pratite sav taj naš. Moram kažem da ste vi to, kao što smo sad čuli od vaših, što sad izgovorili, promeni se ceo taj imidž, da kažem, Doma zdravlja. Nekako uvek se očekivalo da dođemo u Dom zdravlja, da proverimo svoje zdravlje, ili su dolazili, odemo kod izabranog lekara, tražimo uput za laboratoriju i tako se kako se završi. Nikad se to nije toliko pričalo, nikad se to nije dizalo takav nivo, dođite, značajno je, bit će vam bolje. Prvi put je ovako počelo, da kažemo, ona baš jaka kampanja da se brinemo o svom zdravlju. Jer, kao što sam rekla na početku emisije, stvarno imamo odlične lekare u Srbiji, imamo medicinsku negu koja se primenjuje u svetu i štete, mislim, da ljudi zbog svega toga kasno dođu i otkriju neku svoju bolest. Evo, ja ću da nabrojim, ako da nešto nam ne izostavim, dijabetes kad je u pitanju, pa onda kardiovaskularne bolesti, zatim bili su karcinomi dojke, debelog creva, grlića, materice, ali kad je u pitanju karcinom dojke, pošto to, nažalost, u porastu kod žena, vi ste organizovali samo pregled, kako se edukaciju, kako se radi samo pregled dojke. Imali ste, u stvari, onaj model gde žene mogu da provere, da shvate kako da urade samo pregled. Da, trudili smo se da u okviru jedne akcije, ukoliko radimo prevenciju karcinoma dojke, idemo od početka, znači od edukacije za samo pregled, pa sve do mamografije i do čitanja tog mamografskog nalaza i do daljeg upućivanja, naravno, ka kliničkom centru. Mi nemamo dalje nekada tako brzo uvida šta se desilo u kliničkom centru i da li je ta žena tako brzo operisana koje smo pronašli, ali trudimo se da dođemo i do tih informacija na vreme i da imamo kompletnu, da kažem, situaciju, jer je potrebna i neka tercijarna nega dalje iza svega toga. Opet se vraća ka Domu zdravlja, ka kućnoj nezi ukoliko je neki teži stadijum ili ka izabranom lekaru ukoliko je neki... I naravno da je i klinički centar napredovao, da dobijemo sve izveštaje kada je u pitanju otpusna lista pacijenta. Mi uveli su... Dobro, ta saradnja koja postoji. Ta saradnja je odlična, zaista. Klinički centar je isto podigao nivo svoje zdravstvene zaštite i dobijemo dobre informacije tako da možemo dalje da nastavimo sa onim što mi radimo. Cene ono što mi radimo i to je jako bitno. Ne možete da omalovažavate slabije od sebe, morate da ih cenite i poštujete jer svačiji rad je bitan. Tako da je promenio se i taj stav kliničkog centra od kad je doktor profesor Perišić i meni je jako drago zbog toga i odlična je saradnja. Kada je u pitanju... Moje kažem da imamo odličnu saradnju sa kliničkim centrom i odlično se dopunjujete Dom zdravlja i klinički centar. Da. I to može daleko još da napreduje. Samo moramo da nastavimo ovim tempom. Ne smemo da ugrozimo ovaj rad. Mora da bude sve bolje. Ne treba se vratiti nikako unazad. Imamo ubedljivo najbolju zdravstvenu zaštitu. Niš ima u odnosu na mnoge druge. I ono što možda ponekad ne cene Nišlije, a što ja čujem tako iz nekih privatnih izvora, to je brzo se navikavamo na dobro i tražimo još bolje, što je dobro. Ali ne cenimo to što imamo, jer okolina Niša i manja mesta, pa čak i veća, nemaju tako dobru zdravstvenu zaštitu. I u COVID-u, i van COVID-a, i u preventivi treba da cenimo ovo što imamo i treba da sarađujemo. Kad nam se ponudi neki termin, ukoliko nam ne odgovara, kažemo šta nam odgovara, ali ne treba odmah pisati prigovore, tužiti. Prosto trebamo da sarađujemo, jer svi smo na istom zadatku. I svima nije lako da radimo ceo dan. Mnogi od nas rade zaista čitav dan. Znači,
Menadžment radi 12 sati, to je konstantno. Sve jedno što na poslu, što od kuće, u obavezi smo da ovo držimo na tom nivou, jer svaki sat propusta košta, već sutra ne stižemo u te neke nove obaveze, ali isto tako i građani moraju da pokažu i toleranciju. Ne treba zahvalnost. Svi smo, oni su platili te svoje usluge svojim radom, ali potrebna je saradnja. Znači, kada su preventivni pregledi u pitanju posebno, kad ste bolesni, vi tražite, molite, idete i čekate na uslugu. Kada ste zdravi, želite da to bude odmah, čim ste stigli, da vas neko sagleda još iz hola, da vam posebno posveti i ono na čemu, u čemu se ja posebno trudim sa svojom glavnom sestrom, sa onima koji su, da kažem, po statusu niži od mene trenutno u domu zdravlja, a mi smo svi jedan tim zajedno, to je da ovi mladi kadrovi koji su stigli, svejedno da li su lekari, pomognu u tim preventivnim akcijama, pa ćete vrlo često subotom i nedeljom vidjeti stomatologe koji vam radnim danom popravljaju zube, ali oni će učestvovati u toj preventivnoj akciji subotom i nedeljom i pomagati da nekako sagledamo sve te koji su došli na mamografiju ili na neke druge preventivne i to je ljudima čudno. Kako to da sad neko ko radi nešto drugo pomaže ovima? Ali hoću da kažem da ta posebna pristojnost, doček, uvažavanje ljudima mnogo znači u preventivi. Sagledali smo da to kad kažete dobar dan, izvolite, da ne kažem za ruku odvedete do prvog sprata, a ne kažete to je u sobi 212, potražite tamo, čeka vas. On već izgubi volju ako ne iđe u 211 na neku sestru koja kaže a zašto ste vi došli jer nije iste priče. Zato se mi trudimo, to je po znacima navoda, da vodimo za ruku. Dok ne napravimo sve te tokove da budu normalni, prirodni, da ljudi tačno znaju šta žele, gde idu, koliko se puta godišnje javljaju. Svi mi imamo određen normativ da radimo određen broj preventivnih pregleda, ali nigde ne piše da sve ovo moramo da radimo. Vi morate u radno vreme da ispoštujete svoje radno vreme. Mi zaista radimo i više od toga. I srećna sam što sav ovaj kadar, ali morate da budete u prvim redovima. Mora direktor da bude u prvim redovima, mora pomoćnik da bude u prvim redovima. Kada vide nas, svi ostali rade. U tome je, da kažem, tajna uspeha našeg doma zdravlja, isto i kliničkog centra. Znači, moramo da budemo, da damo primer drugim. Da kažem, nama je cijela ova godina, vaše sve emisije koje mi radimo, ne samo ova emisija, nego sve emisije na televiziji, baš neka nečem posvećene, baš preventivi. Nekako korone, kažem, malo ljudi su imali strah od toga da dolaze na te preglede, pa su malo, da kažem, zanemarili svoje zdravlje. I stvarno sada mi imamo odličnu saradnju, ja sam zahvalna i vama i naravno Univerzitetskom kliničkom centru na perfektnoj saradnji. Nikada nas niko nije odbio, ne samo ja, nego mislim, govorimo o celoj televiziji, što mnogo u stvari znači i za informacije i za pacijente da dobiju prave informacije. Sad, pri kraju godine vi ste uveli i screening, u stvari kontrolu štitne žlezde, zatim prostatu i osteoporozu. Prepoznali ste u stvari da su ove bolesti u porastu i da je isto moguće u okviru ove akcije otvorena vrata da pacijenti dođu isto bez knjižice i bez uputa i da provere svoje zdravlje. Da, to je prepoznao Ministarstvo zdravlja i Republički fond za zdravstveno osiguranje. Podsjetit ću vas da hormoni štitne žlezde i PSA koji govori o ranoj prevenciji za otkrivanje, da kažem, za otkrivanje karcinoma prostate. To je marker koji govori o tome, tumor marker. Republički fond je dozvolio da klinički centar to odradi bez posebnih uputa, da odradi tu analizu, a da mi uzorkujemo krv. I da kažem, iz tog broja ljudi koji je, recimo, u jednom danu 2000 smo odradili ljudi, 2000 i nešto ljudi je došlo da odradi hormone štitne žlezde. To govori o potrebi, o tome da je neophodno da u nišu koji je veliki, to pređe na primarni nivo. Jer je jako teško da vi, gde nemate sekundarni nivo, na tercijarnom nivou radite hormone štitne žlezde i taj tumor marker za prostatu. Tako da, nadam se da će ministarstvo sagledati, da će Republički fond sagledati. Profesorka Sanja Škodrić se izuzetno potrudila u okviru ovih preventivnih programa i videla je koliko je značajan niš i koliko to mi radimo. Mislim da će veliki centri dobiti mogućnost da u primarnom nivou to rade.
Nadam se da će naredne godine to realizovati. Ovo redovno, to je nešto vanredno, to je nešto što ne radi inače Dom zdravlja. Ovo sve što je redovno, uradili smo puta tri u odnosu na ostale ustanove. Kada gledamo u odnosu na broj stanovnika, i uvek smo imali redove. Znači, vi ćete vidjeti sve fotografije sa... Mi gledamo da to približimo ljudima, da ne misle da je to neka prazna priča, da vide da ljudi zaista dolaze, da nekako pozovemo udruženja samohranih majki, udruženja boraca. Videli ste da u jednoj akciji bila i udruženje boraca iz ovih ratova iz 90-ih. Zaista se zovemo sve da nekako shvate da ovo nije farsa, da ovo nije nešto samo reklamerstvo, da je ovo stvarno rad. I ja uvek kada te neke predsednike pozovem, uvek se potrudim da zaista i lično budem prisutna, da ih dočekam, da te njihove ljude uvažimo, da vide kako to brzo ide, vađenje krvi, kako rezultati stižu u najbržem roku. Inače imamo laboratoriju koja dnevno odradi 1000 ljudi, i rezultati, nikad se ništa ne čeka, ne zakazuje se u našoj laboratoriji i rezultati stižu do kraja radnog dana. To govori o kvalitetu i o velikom trudu. E sad, akcija koja je takođe imala poseban odjek, to je približimo se pacijentima, to je za populaciju koja živi van grada na seoskom području. Tu je, prvenstveno, to je starija populacija koja je teško često da dođe do grada. Mi smo koliko puta govorili u emisijama da njima nekad teže, ne znam tačno ni lekove, da li uzimaju dobre, a i ta briga im mnogo znači, da ih se neko seti, da budemo iskreni. Pa, nekada govorimo jako pismenom stanovništvu, o ljudima koji su završili srednje škole i fakultete, a nekada i o nepismenom. Mnogi ljudi u nekim selima, neki imaju samo srednju školu, kažem, bez omalovažavanja, ali zaista nivo znanja tih, da kažem, kako da brinu o svom zdravlju, nekada nije zadovoljavajući. I kada oni odu do ambulante i dobiju neke lekove i kaže im doktor kada moraju kod interniste se jave ponovo, da njihov pritisak nije regulisan i oni se jave opet i dobiju neku, recimo, novu količinu lekova i novu vrstu lekova. U tim kućnim posetama, ono što je posebno zapaženo, naša doktorica koja radi, približimo se pacijentima, a to radi svi lekari i vrt, da kažem, svake nedelje ide drugi lekar, kada uđe u jedno selo gde, recimo, daleko je ambulanta, skoro su bili Rautovo, pa onda, ne znam, Prosek, znači nemaju ambulantu. I kada uđu u to selo sa nekim ko je predsednik mesne zajednice, obiđu sve manje pokretni i nepokretni. Naravno, radno stanovništvo iz tih sela ili nije kući, ili ne želi, ili već. Kada obiđu te porodice, oni zatraže lekove pacijenta. Na stolu dobijete nekoliko kesa, obično kaže ovo pije žena, ovo pijem ja. Kad vi otvorite te lekove, vidite da tu imate iz iste grupe, znači recimo neki lek koji leči hipertenziju, navešćemo nebitno, recimo tritace i vivace. Potpuno isti lek, pije, kaže ovo pijem pola, ovo pijem pola. Vi pitate zašto? Kako to pijete i jedno i drugo? Pa meni je i ovaj lekar koji je super propisao, ali i ovaj mi je kasnije. Hoću da kažem da oni ne isključe one prethodne lekove, uvedu nove i da naše prisustvo u kućnim uslovima je jako bitno, jer na licu mesta kažemo ovo vam više ne treba, ni ovo, ni ovo. Od sada ćete samo ovo što vam je poslednji internista propisao. Vrlo često nemaju mlađe, nemaju one koji će im lepo pročitati tu otpusnu listu, koji će im savjetovati. I mnogo je značajna ta edukacija i prosvećenost u kućnim uslovima. Ja kažem, moj otac je u 66. godini umro, reći ćete da je to dosta neke mlade godine, uopšte nije volio da pije lekove. Moja majka je svako jutro odvajala njemu lekove. Tako da ne možemo kažemo da je neko star pa ne vidi. Prosto neki ljudi ne žele time da se bave, ne interesuje ih takva situacija i onda je jako bitno da pomognemo. U takvoj situaciji ne dozvolimo da na pogrešan način ugroze sebe, nego da ih edukujemo da na pravi način i ukoliko se radi, recimo pomenuli ste više puta šećernu bolest, vidimo da je to porodični problem, da savjetujemo neke mlađe koje žive u toj kući da odmah odrade rizik i da odrade prevenciju, znači klinički put za dijabetes, odnosno prevenciju za dijabetes mellitus, tako što će odraditi sve što je potrebno u okviru toga, jer imaju nasleđe, imaju genetiku za tim.
I tako i mnogi druge bolesti zahtevaju tu ranu prevenciju. U mladim godinama, između 20 i 25 godina, je mnogo dobro da se odradi prevencija kardiovaskularnih tamo gde je jako prisutna ili ukoliko su mnogo, ne znam, maligne bolesti prisutne. Isto je bitno da se odrade neki, da se provere neki faktori rizika, da se ukaže na gojaznost, da se ukaže na pušenje. Da li će poslušati mlad narod, to ne možemo da sudimo, ali vrlo često naša reč ponovljena više puta deluje. Proverili smo, znači deluje, čuju to ljudi, samo mora da se baš više puta ponovi. E sad, ono što želim da istaknem, to su one, da kažemo, najosjetljivije populacije. Deca, trudnice i starije osobe. Mislim, radno sposobni ljudi lako i dođu i kažemo, ja gdje imamo lakše da brinu o sebi. Kad krenemo sa starijim osobama, unapređenje kvaliteta života starih lica. Tu ste se baš imali jednu akciju koja je baš pokrenuta ove godine. Jeste. Naša kućna nega ima još uvek u sastavu, u svojim redovima i sociologa, koji brine o tome kako da približi starim ljudima, da im kaže koje su njihova prava, kako mogu da sve, počeo od toga kako da dođu do zdravstvene knjižice ukoliko je nemaju, pa do lekara, kako treba da neke situacije prebole, kako treba da neke situacije unaprede. Vi imate vrlo često, u okviru naše kućne nege imate pacijente koji imaju terminalnog pacijenta, odnosno svog srodnika, jako puno pomažu psiholozi i sociolozi u toj porodici kako da se ponašaju, kako da prevaziđu sve te probleme. Tako da nije, širok nam je spektar, zaista, s obzirom da imamo i kućnu negu i patronažu. Imate patronažu u kojoj cveta ljubav kad uđete u porodicu, tu je beba, svi su zadovoljni, srećni i nasmejani. Imate kućnu negu gde ima dosta smrti, dosta onih pacijenata koji su na samrti zbog karcinoma, a jedni i drugi kadar treba da se izbori, da dovede na neki nivo, da to bude profesionalno, da pomogne toj porodici, ovo i da preboli ovakve teške trenutke, a ovo i da pomogne da unapredi ove lepe trenutke. I da kažem, širok nam je zadatak od primarnog zdravstva u samoj ustanovi i u 67 objekta preko kućne nege i patronaže, zaista imamo veliki zadatak i mnogo smo značajni u gradu. Možda, da kažem, imamo od rođenja do smrti i mrtvozornici su u sastavu Doma zdravlja. Nisu pozitivni da ih u ovom trenutku, da kažem, da to posebno pominjemo, ali samo kažem da nam je spektar od nula do sto i više godina. Ceo život je pod domom zdravlja. Kada dođe do nekih bolesti, nekih hroničnih, nezaraznih, jakih, karcinoma, operacija, ne znam čega već, onda se javljamo tercijarnom. Nemamo onaj između sekundarni nivo koji je jako bitan u gradu Nišu i nadam se da će nekada postojati ta, da kažem, između nas neka još jača spona, a sve dok to ne postoji, moramo ovako da se trudimo i da mi na neki način odglumimo sekundarni nivo, a da klinički otvori malo više svoja vrata da primi i Nišlije kao i ostale, jer oni odavde do Kosova sve primaju s obzirom da su tercijarni nivo. E sad, kada već govorite o porodicama, bila je akcija prevencije nasilja nad ženama i mi smo u ovoj emisiji govorili o tome. Jednostavno, pratite sve ono što je vezano, da kažemo, za jednu porodicu. Kao što ste rekli, od rođenja pa do kraja života. Ali, nažalost, to fizičko nasilje je u porastu, ali mogli smo da čujemo da se ne smatra samo fizičko nasilje nasiljem, već da postoji emocionalno, pa onda psihičko nasilje, socijalno, i o tome se govorilo isto. Tako je. Naš tim koji se bavi nasiljem je veliki. Doktorka Lucija Hristov-Mitić predvodi tim na odraslom odeljenju, a na dečijem doktorka Biljana Marković. I jedna i druga se trude da imaju zaista najveće stručnjake u svom timu. Tu su i psiholozi, i patronažne sestre, i sociolozi, i zaista, znači, sve specijalnosti kada su žene u pitanju, ginekolog i sestra sa akušarska i, znači, sve moguće stručnosti koje su neophodne da se bave nasiljem nad ženama, isto tako i nad decom, su u sastavu tog tima.
I ono čime se posebno ponosimo, što smo primjer dobre prakse, što smo uveli sve protokole koje propisalo i Ministarstvo zdravlja i sve ostale ministarstva koje se bave ovim problemom, i trudimo se da pomognemo i prosveti. Da kažem, u školama vrlo često predajemo o tome, znači o vršnjačkom nasilju. Edukatori smo edukatora za brojne teme, druge. I tako da smo primjer, da kažem, dobre prakse i u gradu i šire, i trudimo se da zaista približimo taj problem i da nas ljudi lepo prihvate i kad uđemo u radnu organizaciju i u školu, i da deca shvate šta im psiholog govori i vrlo često dobiju diplome kako su oni sada edukovani, da edukuju dalje. Treba da se radi na tome jer puno nasilja postoji i među decom i među odraslima. Znači, to je nekako sad eskaliralo ovaj način života. To je svuda u svetu, pa je to sad... Jeste. To su društvene mreže, nažalost, do sad doprinula, tako i u celom svetu. Mislim, tehnologija napreduje, pa se uzmu ide i ovo. E sad, kada govorimo o akcijama, vi ste svuda trudili da imate neke akcije koje su, onako, da kažemo, izvučne, pa jednostavno privuku ljude. Evo, bile su akcije Zdravlje za sve, pa onda Javi se i spreči. Bazar zdravlja, da kažemo, to nešto što već stalno postoji. Vi ste se trudili na taj način da privučete ljude nekim novim nazivom akcije. Pa ja moram da pohvalim našu socijalnu medicinu. Oni su zaduženi da rade promociju zdravlja. U domu zdravlja imate, pored opšte medicine, pedijatrije, znači i svih ostalih grana koje svi posećuju različitim delovima, da kažem, svog života i u različitim starosnim tim granicama, imati socijalnu medicinu koja se bavi planiranjem službe i koja se bavi programima preventivnim. Zajedno sa rukovodstvom, glavnom sestrom doma zdravlja, direktorom doma zdravlja, pomoćnikom doma zdravlja, radimo, da kažem, to vam je kao marketing, kao kad biste prodavali neki proizvod. Tako mi imamo uslugu koja se zove zdravstvena usluga, koju ne prodajemo jer je, da kažem, besplatna zato što nam je Republički fond i ministarstvo obezbedili da to bude besplatno i država nam je obezbedila, ali smo tu kako da tu akciju najbolje približimo. I kada dobije tako neki zvučni naziv, onda ljudi krenu da se, onda se novinari prvi kada bilo šta na nekom sajtu vide, imamo bar 7-8 novinara u narednih 2-3 dana koji kažu šta je to, Javi se i spreči, ajde malo o tome da nam pričate. I tako se pokreće akcija. Neke akcije su bolje i to pokaže vreme, da kažem, kao što su otvorena vrata, potrebno je vreme da bi ljudi to zavoleli i dolazili, a neke akcije prosto lagano, da kažem, iščeznu jer nisu tako zanimljive ljudima. Najzanimljivija kad su deca u pitanju je zubna akcija. To su otvorena vrata za decu u vrtićima. Imamo ih različiti su nazivi zdravi osmeh, zdravi zubi, pa onda za lepši osmeh u budućnosti. I tako oni imaju te razne nazive. Ali su oni tokom čitave godine i na kraju sada i pre par dana su se potrudili da pokažu deci kako se peru zubići. Zaista su se približili najbolje moguće dečici da nemaju onaj strah kad dođu u zubnu ambulantu kakav su ranije godine imali i mladi ljudi i deca. Oni su se mnogo potrudili. Pedijatrija, naravno, razvojno savjetovište i savjetovište za mlade, znači u zavisnosti od 0 do 6 i od 6 do 15 godina, rade punom parom. I u školama, i u vrtićima, i u kućama. Znači, razvojno savjetovalište zakazuje i kućne posete. I sinoć smo imali otvaranje novih prostorija. I svi su se pitali o čemu se radi. Mi smo odradili preraspodelu prostora. Imali su ranije neke svoje dve prostorije, hodnik i jednu malu salu za rad. Sada imaju 4 prostorije, dobili su novo osoblje, imamo 2 defektologa, 4 psihologa, pedijatra, pedijatrijsku sestru, imamo logopeda, 3 u sastavu razvojnog savjetovališta, 2 rade u drugom prostoru, 1 u samom razvojnom, ali svi oni doprinose da naša deca. I mnogo mi je bilo drago što smo imali donatora koji žele da bude anoniman. Dobili smo 72 paketića za svu decu koji su korisnici razvojnog savjetovališta u ovom trenutku. I sinoć je Deda Mraza, to je naš kolega, logoped, on je obukao uniformu, zaista nismo ništa plaćali. Od pesmica do Deda Mraza sve je bilo besplatno, dobili smo paketiće i oduševili roditelje koji koriste ove usluge, svi su dobili besplatne i vrlo lepe paketiće njihova deca. Drugo, deca su zavolila da dolaze
oduševljena što su još i dobila poklone i pretpostavljam da će ovo samo biti još jedan plus u daljem njihovom sagledavanju u razvojnom savjetovalištu. Bilo je mnogo poruka koje su iza ove manifestacije stigle i zaista svi zadovoljni. I roditelji i oni koji rade tu i menadžment i zaista su svi bili zadovoljni. To je jako bitno. Vi dosta činite na toj edukaciji roditelja, dosta se na tom radi kao što ste ovo sad istakli, ali kad su u pitanju deca, deca stvarno uvek imaju strah. Mislim, to se nekako od belih mantila postoji kod deca, sad je strah, pa onda od stomatologa, ali vi ste stvarno ovim akcijama i uopšte celim izgledom, ceo taj ambijent koji ide, učinili sve da deci, a osim toga, kao što ste rekli, u vrtiće odlazite, da bi deca od malih nogu stekla naviku da brinu o svom zdravlju, pogotovo kad su u pitanju zubići. I da zavola ovu profesiju. Znači, između ostalog, reklamiramo i profesiju, jer je svakako bitno da dete čuje šta radi medicinska sestra, šta radi stomatološka sestra, šta radi lekar, šta radi stomatolog, da vide koliko truda, rada treba da bi to postali. I treba da znaju, tako da između ostalog, pored toga što promovišemo programe i naša profesija je jako bitna da se čuje o tome i da se vidi šta se radi. Meni se sviđa ovaj naslov veselo i razigrano u 2024. godini. To je bila ta akcija. Da, bilo je to juče u holu Doma zdravlja. Deci su se delili baloni, približili su im se naši pedijatri, pedijatrijske sestre i tako baš je bilo lepo. E sad, da ne zaboravimo, na početku mislije vi ste sami dotakli tu priču u kalendar zdravlja. Vi redovno pratite kalendar zdravlja i naravno kalendar vakcinacija. Vakcine uopšte nisu zapostavljene. Pa sve pratimo. Znači, naši i pedijatri i odrasli lekari su obavezni da prate kalendar vakcinacije i da savjetuju građanima i deci, njihovoj deci, da primaju vakcine u odnosu na uzrast. Pored toga, kalendar zdravlja također pratimo kako bismo na neki način ukazali, ne postoji on džaba. Kako imate dan borbe protiv tuberkuloze, dan borbe protiv karcinoma dojke, dan borbe protiv pušenja. Na neki način vas čuju građani o slušnosti, o čemu se to radi, kakva je to akcija, što je to bitno. Ako je dan borbe protiv pušenja, mi izreklamiramo školu koja se bavi odvikavanjem od pušenja. Nekom to uđe, neko neće odmah odreagovati, neće odmah da se prijavi za tu školu. Prijavit će se kad čuje da ima neki problem ili da ga boli grlo ili da mu je neko umro od karcinoma pluća. Sve jedno, mi postojimo sve vreme, nestajemo sa radom i kažem dajemo sve od sebe i u toj školici koja se ne plaća i koju vrlo često naši građani ono što se plaća češće posećuju kod tih, kažem, privatnika gdje se to odvija recimo i za decu i za odrasle, a ovamo moramo mnogo da se dokažemo da bi dobili poverenje jer ne veruju to što je besplatno, ali svakako se trudimo i trudit ćemo se i dalje. Sad je smetno što se sećam kada su krenule vakcine, onda ste govorili, eto, da recimo nemamo vakcine, onda bi se ljudi trudili, dajte nam vakcinu protiv korona. Da dođe preko veze. Preko veze, ali pošto sad imamo dostupne sve, onda nisu zako zainteresovani kad imate sve. Da naš mentalitet malo treba... Pa dobro, imamo različite, da kažem, pola-pola. Imamo one ljude koji žure da njihova deca prime sve na vreme i u ovom imamo one koji smatraju da je to nepotrebno i da imaju neko mišljenje da je to negativno. I imamo one koji ne stižu, kojima je potrebno da ih nekako poguramo, da ih nekako opomenemo, da dođu, jer im je bitnije sve drugo nego da brinu o tim datumima i o deci. Ali naravno da je nekakav sklad između i možda nekad i nemamo dovoljno pedijatra, nekada bude neka viroza, recimo kad je bio COVID i pedijatri se razbole, pa onda i ne mogu da dođu do svog pedijatra. Ne kažem da je uvek samo do ljudi, ali se trudimo da to nekako iznivelišemo i da budemo... Jeste se dosta trudili u emisijama da objasne gledalcima zbog čega su bitne vakcine, zbog čega taj kalendar vakcinacije je bitan za decu, tako da su baš... Jeste. Ne zaboravimo i vakcinu, HPV vakcinu koja se kod vas... Ja bih sada pozvala sve devojčice i dečake koji su u uzrastu koji fond odobrava da dođu do 19 godina i da prime ovu vakcinu besplatnu od 12 do 19, mada kažu i od 9 do 19, ali ja kažem, obično pedijatri preporučuju da to bude ta neka godina 12, može i ranije, da roditeljima približimo koliko je bitno i koliko su druge zemlje odradile na, da kažem, iskorenjenju ove bolesti zahvaljujući vakcinaciji, da je ipak izaziva
Znači, karcinom grlića materice izaziva, ali kod dečaka isto izaziva neke druge bolesti, ovaj HPV. I o tome su puno slušali od naših pedijatara i od naših ginekologa da se jave, da nećemo dozvolimo da čekaju, da ukoliko njihov pedijatar prezauzet, evo neka se jave i na mailu i neka dođu do 6. sprata, do direktorijuma, gledat ćemo da uopšte ne čekaju ovu vakcinu i da je dobiju. Mi je imamo na stanju i želimo da naredne godine za 100% povećamo vakcinaciju, a da smanjimo za toliko, da kažem, karcinom grlića materice i neke druge bolesti koje HPV virus izaziva. Koji su sve planove sledećeg godina, da pogledamo reklame. Koji su planovi, evo, kraj ove godine? Šta planirate za 2024. godinu? Pa planiramo da povećamo broj preventivnih usluga za bar 30%. Trudit ćemo se i više u narednoj godini. Planiramo da kupimo novu opremu, naročito kad je u pitanju stomatologije. Voleli bismo da zanovimo stomatološke stolice, da zanovimo isto tako računare i softversku, razne druge, da kažem, i softver i sve drugo što je neophodno, kako bismo unapredili i propisivanje recepta, a i preventivu. Znači, mora malo da se radi i na aparatima i na softveru da bi zadovoljniji bili građani. Moramo da idemo u susret tim novim tehnologijama. Gledat ćemo da osmislimo nove akcije koje će približiti naše preventivne programe kako kod dece, tako i kod odraslih. I kažem, trudit ćemo se da budemo zaista bolji. I mislim da smo svake godine za jednu nijansu bolji, jer samo rad, red i disciplina vlada u domu zdravlja, nikakav nerad, ne opuštamo se ni malo. Podigli ste tebe visoke standarde. Tako je, tako je. Tako je. Sada, ovo, kada biste na kraju godine podvukli crtu, šta bi se smatrali svojim najvećim uspehom u ovoj godini? Pa, pre svega, najveći uspeh je ogroman broj preventivnih programa i screening pregleda. A drugi veliki uspeh je veliki prijem zdravstvenih radnika. Primili smo 212 radnika novih doma zdravlja koji su se potrudili da u COVID-u građanima Niša približe zdravstvenu zaštitu i na najbolji način ih sagledaju. A sada će tih 200 i više ljudi pomoći da se na najbolji način sagledaju preventivni pregledi i mnogo sam srećna da imamo tako veliki broj mladih ljudi koji su naši COVID junaci, a opet naučit ćemo ih kroz edukaciju da poštuju građane Niša i da daju sve od sebe i da idu našim putem, da poštuju i starije radnike doma zdravlja i da nastave s ovim programima kojima smo mi započeli. Želim da posetimo preventivni pregled i postoje za dijabetes, kardiovaskularne bolesti, karcinome. Tako je, depresiju, znači screening za depresiju, kardiovaskularne, dijabetes, osteoporozu, dojku i sve druge. Onda edukacija kada je u pitanju karcinoma dojke. Kada je edukacija obavezno za samo pregled dojke, edukaciju imamo i u oblasti odvikavanja od pušenja, edukacija kod trudnica, edukacija za kontracepciju, za primjenu kontracepcije i mnogi druge programe, reproduktivno zdravlje. Verovatno sam nešto zaboravila, ali zaista radimo od nula do stote godine na svim programima edukacije, pa čak i edukacije kako prihvatiti, to je ona neka, kada je kućna nega u pitanju, kada imamo umirajućeg pacijenta, kako se ponašamo, šta radimo, kako da mu olakšamo poslednje dane života. Znači, od rođenja do svega toga imamo sve nivoe edukacije. Će sve nastaviti u sledećoj godini. Tako je. I baza smo za fakultete, za više škole i srednje škole medicinske, za sve. I vrlo rado se odazivamo svim tim, da kažem, školama i fakultetima da pomognemo da se studenti na najbolji način i đaci edukuju. To su sve lepe informacije koje smo dobili da zaokružimo ovu godinu. Da vam se zahvalim. Pretpostavljam ćete da uputite čestitku našim gledaocima. Pa ja im želim baš da budu zdravi u 2024. da što manje zbog bolesti posećuju našu ustanovu, da što više posećuju zbog preventivnih programa koje imamo i da budu što više tolerantni i zadovoljni i sobom, a i uslugom koju mi pružamo.
Hvala mnogo. Hvala na lepoj saradnji i nastavljamo tu saradnju sledeće godine. Hvala i vama. Znači, dobro zdravlje da vam poželim, vama i vašim kolegama. Hvala takođe. Vi naravno koji ostanete uz vašu zonu da biste u svemu tačno na vreme bili informisani i naravno šta drugo da vam poželim nego dobro zdravlje u 2024. godini. Prijetno.